znaš ti kako se ja uopšte zovem, komšo? Ne znam, komšo, brate. Ja, bravo. Nije to ni bitno. Bitno je da smo mi jedan dobar komšiluk. Ili što bi ovi mladi rekli, kraj. Okruženje, okrug. Krug. Krug, zapravo, to je najtačnije, samo... Krug je pravilan i... I sam si u njemu. A nije dobro biti izvan kruga. Nije baš dobro kad si tako obučan u tom tvom poslu. Moj posao, a tvoj nije. Znaš da mi se učinilo da sam te već videla? Nemam broj, brat. E, onda ćemo naći broj, a? Biću u komadu. Novčanica od 500 evra. E, brale, imam nešto za tebe. Takav je sistem.